A nakon skandala prošlog petka, kada je unet elektronski uređaj na polaganje male mature i kada je registrovan prekršaj u Novom Pazaru, danas je 120 učenika osmog razreda ponovo polagalo kombinovani završni test. Sedmoro ih se nije pojavilo. Polagalo se u 5 od 15 osnovnih škola, koliko ih ima u tom gradu, saopštilo je Ministarstvo prosvete. Polažu deca iz 8 škola, ali na 5 lokacija. Tako je, deca polažu na 5 lokacija zato što u pojedinim školama postoji samo mali broj učenika, 1 do 2, pa smo hteli da napravimo uobičajenu, propisanu i standardnu zapravo proceduru. Deca su učionicama između 7 i 9 osoba u učionici zbog primene svih epidemioloških mera, znači da bismo sprečili bilo kakvu vrstu širenja zaraze. Sada, recite mi kako je rešen problem na kraju u Novom Pazaru? Znamo da je u petak kada se polagalo ovde unet mobilni telefon u jednoj školi. Šta se zapravo na kraju dogodilo? Kada su deca u pitanju i njihovi interesi i njihova prava na kvalitetno obrazovanje i na regularno polaganje ispita, ovako smo rešili problem. Deca su ponovo pristupila. Reč je o paralelnom testu koji neće biti teži od testa koji su deca već rešavala. Kada su u pitanju odrasli koji su prvi odgovorni u celoj ovoj situaciji, tu su uključene nadležne službe Ministarstva unutrašnjih poslova, Ministarstvo prosvete, naša inspekcija i rukovodeći organi škole koje će preduzimati mere u skladu sa zakonom. Direktori znaju šta su teže povrede radne obaveze za zaposlene i one će protiv svojih zaposlenih pokrenuti postupke. Videli smo da je Ministarstvo odmah sve alarmiralo. Koliko je to zapravo bio ozbiljan problem u tom trenutku? Pa naravno da je bio ozbiljan zato što je ovo ispit visokog rizika i ovaj ispit ima višestruku funkciju. Osim toga što deca dobijaju uverenje da su završila osnovnu školu, na osnovu bodova koje deca osvoje na završnom ispitu, deca se raspoređuju u srednje škole. Tako da nije pravično da uz nepravedno osvojene bodove deca upišu neke profile u koje su se mogla upisati druga deca koja su radila pošteno i stvarno pokazala svoje znanje. Moram nekako da vas pitam, u Novom Pazaru je trenutno kritična situacija po pitanju koronavirusa. Kako ste organizovali da deca budu bezbedna u ovom trenutku? Deca su u školama se zapravo u kojima se polaže. Primenjuju se sve mere koje je ministarstvo propisalo, preporučilo i koje je preporučio Republički krizni štab i lokalni krizni štabovi. U odnosu na te mere koje su na snazi, počevši od 11. maja kad su deca prvi put imala prihvat u školama posle vanrednog stanja, nije se posustajalo sa tim merama, odnosno one nisu relaksirane. Škole su vrlo dosledne. Mi smo obišli svih 5 škola, direktori i nastavnici i osoblje su se potrudili da dezinfekciona sredstva budu dostupna deci, učionice su proverene, svi su prostori radne površine obrisane temeljno i po nekoliko puta. Postoje, kako se zove, na ulazima škola postoje otirači koji su natopljeni dezinfekcionim sredstvom, tako da je, i da, smanjili smo broj u odnosu na preporučeni broj dece, smanjenje broj dece, tako da deca imaju i veću udaljenost nego što je to propisano i preporučeno preporukama kriznog štaba.